Josep, pobeže nam Jose, kako bre sad? A vraćaš se? A, dobro. A dok se ti sredio, da se ti smislio, ona ode. Doći će ona opet. Neće ona doći, zato što... Dobro, mi smo je zabeležili. Kasnio si malo. Kamera je sve zabeležila, ništa ne brini. Ona, Milica kaže da uzmi... Brzo. Ajde, požuri, brzo. Bez žurbe, slow. Nemoj da zajebava s tobom. Evo je za. Ništa ne žuri, Ratko, ovo ne traje kratko. Trebam da idem za 6 months. Za u 6 meseci? Ja. Idi kod tamo, Milice. Tamo i ja sam sigurna da... Idi kod Milice u Nišu. Hoću da govorim dobro. Idi sa mi kod Milice, ja, imaš sve tamo. Ja. Dođi kod nas. Ima stan, ima... Milice. O ja? Sad ćeš ti malo da snimaš. Evo, tako da se i ja vidim na dokumentu, moraš da ostaneš. Gde ona živi? Niš. Niš. Mnogo lep. Ja. Niš je sada... To bi ti volala. Tako, ja ću da odsviram nešto za uj. E. A ti ćeš da snimiš. Dosta više. Dosta sviranja. Dosta. Kad ti Milice kaže ne sviraj, to znači odsvirao si svoje. Odsvirao si svoje.